Dolazi Mina, Kristijane, sada idemo u rubriku Pazi Mina. Ovo će biti vrlo teška rubrika, vrlo teška. Moje, sad ću da vidim koliko pitanja te čeka. Bože mi, oprosti. Pa ćemo da procenimo. Mina, koliko pitanja imamo za njega? Ćao ljudi, pa za Kristijana imamo 5 pitanja, ali dovoljno je da odgovoriš na 4. E sad, šta je poenta? Budući da tebi često dodeljuje epitet da si epitet barona, jeli? I da govoriš neistine. Večeras ćeš imati priliku da to demantuješ. Ja ću se osvrnuti na neke detalje iz tvojih dosadašnjih intervjua i ako mi budeš dao iste odgovore kao tada, potvrdit ćeš svima da je istina na tvojoj strani. I ja ću ti dodeliti nagradu. Evo na harmoniciju... Možeš da sviraš usput, ako te zabavlja. Ako ti je lakše, da. Da. Jesi spreman? Jesam, ajde. Ovako. Koliko na sebi imaš kopči? Oko 2630 spoljašnjih i imam nekih 1500 unutrašnjih. Dobro da vidimo šta kaže režija, je li to tačan odgovor? 2630 kopči. 2630 kopči na sebi. Da. Pravo, prvi odgovor tačan. Dobro. Koliko puta ti je otvoren stomak? Minimum 3, najmanje 7-8 puta mi je otvoren stomak. A možda sam rekao u afektu 100 puta mi je otvoren stomak. Ne, ne, ne. Dobro si rekao. Da vidimo šta kaže. Znam za 3 puta. Stomak mi je otvaran 8 puta mačetom ili bajonetom ili improvizovanim podešima. Samo stomak. Odlično. To je tačan odgovor. A ovo, brat. Aha, imamo i dokaz. Okej. Koliki ti je rez od bubrega do bubrega? 86 ili 89 cm. Dobro. Tu je, znam da je 80 i nešto. Rekao mi je hirurg, nikad se u životu nisam oznojio kad sam nekom čoveku u hirurgiji šio unutrašnji zid trbuha i spoljašnju kožu kad je stavljao kopče. Da, dobro, to je popričan zahvat. Da vidimo šta kažu. Imam rez od 89 cm. Od bubrega do bubrega, čovek veličine 1,5 m, Parim, Perim, Parparim se zvao Albanac. Zavukao mi je od 48 cm mačetu i otvorio me od bubrega do bubrega skroz. Bravo, Kristijane, znači to je isto tačan odgovor. Dalje, u jednoj od tvojih priča su četvorica pucala u tebe, a ti si uradio salto. Koliko metaka je ispalio svaki od njih? Ponosom. Dam, dva prvo, pa pet, dagada, pet, pa osam, pa jedanest iz Rafala. Ovo je najjači klip koji sam vidio ja poslije godine dana, koji je pravilno ovoj dvojice. Gledaj ovo, pošto su rekli, evo, ja ću ovo ovako, pošto sam iskusan s ovim, ne mogu da sjednem ovu. Oni su mislili da sam ja napravio ovaj salto. U vazduhu. To su bila dva automobila. BMW 525, pokojni Đole. Pa čekaj, sad se ne čuješ šta pričaš. Čekaj, pa dobro, ajde. Pa moraš da vratiš. Ajde, okej. Čovječ, ovo sad da ostane, da se ne čuje. Evo ovako. Pošto su mislili, ja sam trenirao 17 godina skokove u vodu. Najveši skok mi je bio sa 37 metara u Rio de Janeiro. Inače, hteo sam sa Beške da skočim sa onoga mosta, vetrovi ruže, i strpali su me u kovinu, u ludnicu, policija rečna, razumeš? Zato što sve, i samo stara sam skočio, ovo ajkuli, zubi. Patiš ovo za sledeću. I sad su oni mislili da je to onaj salto. Ja bi mogao sad i taj da uradim, ali pošto sam 137 kila sada težak, to je judo salto. Kad su oni na išli. Ja sam držao prvi onaj kameleon mobilni Nokia, bio sa malom antenom. Taj dan sam uzao. Oni su stali. Dobio sam prvi metak mi je proleteo kroz podlakticu ovde. Drugi je ostao unutra i dan danas ga imam. Jer sam uradio ovako. Sledeći put ja sam uradio ovo. I skočio sam kod auta. I to je judo salto koje ja radim stopostotno. Crni pojas imam iz judova. Ja takvi salta radim 100 na treningu.
I učim i mlađe i žene da ga naprave. Na rame, znači videli ste kako sam sa 137 kg. Da, vidi se ta rutina. E, i sada oni kao, jeste, tebe je spaso. Pa sam degeneri koga sam gađao mobilnim u glavu, jer su mi spromašivali prvi. Najvažnije u atentatu, da vas pogode u telo, oni jesu mene pogodili, ali u pancer i u ruke. Skroz su mi sjebali ruke. I onda oni sada, degenerici se smeju, znavaju kako ja lažem. Jer imamo dokaz za ovo, bravo. Da vidimo. Na mene u sekundi ispaljeno 2, 5, 8 i 11 metaka. Znači četvorica su pucala u mene. Bravo! Gde je četiri tačna odgovora? Inače, moje peto pitanje je bilo da li znaš tačan redosled pucanja, ali ti si meni već dao odgovor. Ali kada, pogledajte, BMW je stao ovako, između dva automobila. Tu je bio jedan specijalac što me čuvao, krezavi Steva iz Vornika, baš pravi vučak sa vučak. I on je uspeo samo kako je stao, ja sam krenuo da uzmem vučak kad sam imao oker. I on izleti, ja sam imao i pištolj kod sebe. I mjesto da držim pištolj u ruci, meni izleti kuće. Ja za kerom staje BMW bez svetala. On me gurne i ja sam u ovom položaju bio. I ide, dam, sa zadnjim sedišta, dva komade i pogađaju me oba dva u ruke. Ja radim, maksimalno uradite ovako, barem ja. I onda ide, dagada, pet komada. Ja radim ono, salto i stanem iza. I oni kroz stakla, ono, okrenuli su automat ovako škorpiona. U mene, česmu metaka, pa kako da objasnim? Pa tako se ne puca, jebo. Čekaj, ima video, dokaz video. Dokaz video. Mislim, da bude sve tačno. Čak smo uzimali sa drugih televizija, da bude na Pinku, da imamo dalje isto pričao. Prvi je zapucao, da dam. Dagada. Bravo, bravo. Ja slikovito objašam, ja sad kad bi vam opisao taj Titanic, pa za mene parodija, ono kao ono. Ljudi gledaju, kaže, bre, si ti režirao ovaj film? Jel ja ne umem drugače, evo vidi, ja sam gola voda. Da. Niti se drogiram, niti pušim, niti pijem, nema, to je moja energija. Ja nisam spavao tri dana, vidiš me. Salto na pjeca. Mina, je li ovo odgovorio sve? Odgovorio je na svih pet pitanja tačno, čak imam i ovo da. Daj kartu, idem za Ameriku. Sve tačno. I ne vratim ženju. Slušaj, pošto je pravda na tvojoj strani, Air Srbija ti poklanja povratnu aviokartu do Tirane. Znači, šaljimo te da vratiš Kosovo. Da vratiš Kosovo. Samo da vam kaže, može, to može. Eto, ja mislim da... Ali ja bi više volio u jednom pravcu, da ga natovarite s nečim, da se spustimo na slobodu. Čuti. Dobro, ili ćemo vidjeti neku drugu opciju. Znači, imam još nekih opcija. Da, apsolutno, da. Naravno, govorit ćeš samo se. Sve jedno, ja povratnu kartu i da mi date, ja se neću vratiti, jer mene oni neće pustiti. Onda moramo drugu lokaciju. Da, to je samo kartu u jednom pravcu. Ne, ovo imamo više, da smo se zezali. Tako je, hvala ti puno.